Hvala. Ja bih mnogo radije da sam mogla da predložim zakon o zaštiti građana od loših zakona, jer recimo jedan od zakona ovih o zaštiti životne sredine, kao i svih prirodnih resursi kad su u pitanju, su ugroženi i prirodni resursi, a takođe i građani Srbije. Međutim, da bismo mi ispoštovali uslove sve potrebne iz budžeta za zaštitu životne sredine, a to je prema Evropskoj komisiji 15 milijardi evra, znači od toga maločas sam rekla je 8 milijardi u oblasti voda, on ne može da bude 0,4%. Znači on mora da bude kao i zemljama Evropske unije 30%, u našem slučaju čak i više mora da bude, jer mi smo doveli stanje u životnoj sredini do te mere da gore ne može biti. Međutim, da bi se to zaista postiglo, treba nam oko 300 miliona evra godišnje iz budžeta i sredstava. Od toga se polovina plaća iz pristupnih fondova, polovina iz budžeta. Mi, nažalost, nemamo tu situaciju, tako da ne možemo uopšte da pričamo o zaštiti životne sredine dok nemamo ozbiljan odnos prema finansijama. Izgleda da Ministarstvo finansija ignoriše Ministarstvo životne sredine, izgleda da Ministarstvo za evropske integracije samo deklarativno obavlja svoj posao u ovoj oblasti. Uglavnom, stručni kadrovi, a ima ih stručnih po ministarstvima, dolaze poprilično nezadovoljni sa tih sastanaka u Briselu, jer im mi nudimo uvek i uvek samo isto i ništa konkretno od svega toga. Zapravo, ne mogu se samo potpisivati protokoli o vodama, ne mogu se protokoli o zdravlju, ne mogu se konvencije o predelima potpisivati, a da to sve ne bude uvršteno u naše zakonodavstvo. Ja sam i prošli put molila, a molim i ovaj puta, da se o prirodnim resursima brine kao o svojoj dedovini. Znači, oni ne treba da se uništavaju, oni treba da se unaprede, oni ne treba da se prodaju, što mi već uveliko radimo, jer je cilj u ovoj zemlji samo u Srbiji prodati zemlju. Znači, dograbiti bilo koje zemljište, ako dograbite zemljište, dograbili ste i prirodne resurse. O kakvoj zaštiti životne sredine, o kakvoj INSPIRE direktivi donetoj na nivou Evropske unije onda da razgovaramo, kad mi ne možemo da zaštitimo, niti želimo, svoju dedovinu. Hvala.